Каковий Сато? Що, заборави ми все? Я знати нечим от їхньої схізофренії. То значить, да понекад помислим, да сам рідний. Підіть, я не знаю, хто сам. Учити тебе, стрепо! Господи! Не знам како се зове. Я вас молю да ме ословите на име. Не знам колико имам година. Господине Боже! Ваше право име е онда? Мирна зеце, от то време. Совите! Молим вас, не робите само... Моје сјећање траје колико и дам. Како ви стоите са квантним просторима? Так што се тече. Ево да ме. Требали би сте и ви покушли. Заборавити цијелу се. По вама не постоје никакви записи, никакви докази. Ма дај, молим вас, Библија. Osim Biblije! Pa zašto ne? Zato jer moramo znati tko smo. Pa nije važno tko smo, nego što činimo, ne? Nije važno tko smo, već što činimo. Kazalište Planet Art.